pripremate reviju? Pa da, ja sam nekako naučila da pionirski nešto radim u ovom poslu, kao što je da 90. godina postavljen standard novinari u prvom redu, a ne sponzori i gosti važni. Tako i ovog puta do sledeće velike revije sam napravila jedan eksperiment po odazivu medija, izgleda da je jako uspeo i da će uspeti, a to je da predstavljanje kolekcije bude samo za novinare i za medije. Znači, tako da će u petak u bašti ispred mog ateljea biti predstavljena kolekcija za jesen-zimu. Deo te kolekcije odmah mesec dana posle toga ide na Galeriju del Corso u Milano, deo ostaje u Beograd. I prosto to će sad biti jedan manir, znači da jednom godišnje bude predstavljanje kolekcije i neka zajednička priča sa Veljkom, koja je čista umetnost, a da dva put godišnje kolekcije budu predstavljene isključivo za medije. U petak će biti u 14 časova za medije, a u 17 časova samo za klijente, znači za naše stalne mušterije. Tako da eto, nadam se da će ovim putem sad krenuti moje kolege i da će se mnogo više pisati o tome kakva je kolekcija, da li valja, da li ne valja, naravno, nego ko je imao gaćice, ko nije, ko je sada u prvom redu, ko je kog držao za ruke, i koje takve banalnosti. Samo za kraj, vas dvoje ste učinili nešto što mnogi najavljuju, to je da odu iz Vreve gradske i da u nekoj finoj seoskoj sredini opuštenoj uživaju, bave se sobom, gaje voće, uživaju sa svojim životinjama. Da li ste se ikad pokajali zbog te odluke? Ja nikada, ne znam Veljko. No, takođe isto, naravno da se nisam pokajao, to je neki princip i to je nešto što sam ja živeo i ranije. Ta priroda i taj mir je u suštini pokretač svega i sve te energije za stvaranjem i za naš posao koji je takav kakav je, mislim da je to sjajno mesto. Koliko vam je bitno da je dušo mir? Ja bih to nazvala spasenje duše. U ovim vremenima, ovakvim kako jesu, teskobnim, tmurnim, da je beg u prirodu bukvalno spasenje duše.